Ti žao zbog Janjuša? Što si povredio druga ili šta? Puši kurac, to ću ti kažem. Puši ti meni. Šta ti znači to? Pa šta te, ne znam zašto si pao u depricu. Šta ste, reći ću posle. Ne znam šta ti je došlo, šta hoćeš? Da te pitam šta ti je. Da me sprdaš, šta? Da me sprdaš? Šta mi je, neću da mi naba... Alo, ne sviđa mi se. Ana, razumeš? Nemoj samo... Volim tebe. Dobro. Ne dobro, volim tebe, debilu. Jel ti jasno? Dobro, ja ne sviđa mi se. Što, pa šta mi prebacuješ onda? Smijem se sama sebi, šta? A dobro, smešno mi je. Dobro, realno, super. Realno je jako smešno. Realno je jako smešno. Ne, ti se ne bi smijela samom sebi. Sediš ono, nisam se smijela samom sebi. Sediš? Nis, dobro, ne želim da pričam. Aj, ostaj me na miru, jel može? Okej? Okay. Neću. Aha, neću, sad ću da te jebem u zdrav mozak. Ma može, treba pušiš kurac. E, ti meni isto. Važi, što će, idi s Janjušem, pričaj kogu hoćeš da kanališ, to ovariš, smiješ mu se sad kao nije ništa loše rekao. Ništa nije rekao, znači, pa koga ja to ovarim? Ajde. Pa koga to ovarim, izvijem? Dobro, će, pustiš iz kulira, nije. Ne. Neću. Čega da ti iskuliraš, dečko? Od čega ti da iskuliraš, da te pitam? Znači, da me ostaviš na miru, nije mi dobro. Ne. Boli me uvo što ti nije dobro. Baš. Ne zanima me. Čekaj, da iskuliram. Tebi nije dobro, od čega da kuliraš? Od buđavog dana kad sam ušao ovdje, toga mi nije dobro. Evo toga. Što mi nije dobro? Proklinjem dan kad sam ušao ovdje. Zato mi nije dobro. Proklinjem svaki moment kad sam pomislio da uđem ovdje. Hladno ti, idi u kuću. Razumem, brate. Šta ne razumeš? Ne razumem dok li ćeš da mi prebacuješ da mi se sviđa ja ona. Ja ti prebacujem, da li sam da, reč da, rekla? Da, i za stolom i van stola kad smutiš. Da li sam ja ustala i rekla šta ja mislim? Šta se smeješ onda, ne razumem? Samoj sebi. Pravo da se nasmijem samo i sebi, na sopstveni račun. Najviše od svega mrazim kad si cinična i ironična. To najviše mrazim od svega. Ali, ja to ne mogu da podnesem kod tebe. To ne, ja, ne mogu podnesem. Ja se ne zemam ne želim ni sa samom sa sobom da se... Ali ja sama se sa sobom zajebam. Ali ja mrazim kad se zajebaš sama sa sobom, razumeš? Pa čekaj, ne razumem. To, hoćeš da me ostaviš, molim te da me pustiš i to je to, okej. Okay. Ali sve okej, okay, ne razumem sa mnom. Dobro, ajde, molim. Dobro, molim te, Teodora, molim te, idi. Neću da odem, onem, pa da mi na pamet. Dobro. Znaš, tebi je loša kao. Da razgovaram uopšte.